se radilo tih igralištima, puno se radilo s njihove strane, dakle sve je polupano, ali čini mi se da ni na jednom igralištu nema onog nekog kompleta. Mobilijara kompleta. Ili fali ljuljaška, ili je polomljena klackalica, ili je polomljen tobogan, ili je polomljeno sve. Što svakako nije dobro, evo šta sad mislim, šta reći. Ali nikako ne može da se stane na put tome, jer se to dešava i na Keju, dešava se i na igralištima, dešava se na mnogim lokacijama slične stvari. Da sve to neko nije radio, ne bi bilo toliko posla sada u renoviranju svega toga, ne bi se možda izdvajale pare, nešto bi uštedili, možda bi to išlo za nešto drugo, dakle, da ne objašnjavamo sad, jasno je valjda svima da to nije dobra pojava i da je nekako trebamo da stanemo na put, za vrat ili ne znam već kako. Da li će se najzad krenuti sa postavljanjem kamera, jedni jesu za kamere, jedni jesu za privatnost, kaže to ugrožava privatni život. I tu ima bezbroj rasprava, Beograd je krenuo sa nekih 10.000 koliko kamera, pa eto, neko želi da nas snima i tako dalje. Možemo mi sve da je izokrenemo na opačke, nije to nikakav problem. Ali kažem, stvarno je puno polomljeno, sve je skoro polomljeno, ima ih dosta. Ja sam vam tu dao neki spisak, to je ono što smo mi za sad snimili, već se tu radi, neka su već i završena. Tako da ćemo mi sada, pa da kažemo da je trebalo da se zakaže skupština, naša gradska, pa da se tamo donese odluka o izdvajanju para i ko će da radi, pa kad se to desilo i izabran je komunalac, odnosno to se poverilo nama, onda smo i trebali sve to da obiđemo. Popravljamo na licu mjesta to što se može, međutim ono što je uništeno, dakle tobogan, klackalice ili nešto što trebamo kupiti, moramo potražiti nekoliko ponuda, raspisati neku kratku nabavku, kada i to završimo, onda je za nevjerovati rok isporuke tobogana 20 dana i kad skupite sve te dane, dani do skupštine, dani za ovo, dani za ono, dani za isporuku, tu ipak prođe mjesec i po dva, kao što evo prolazi vreme. Ali dobro, na kraju će sve to završiti. Mi tu radimo dakle, potpunu rekonstrukciju i farbanje onih, ako su drveni delovi, farbanje toga, ako je neko gvožđe, farba se i to. Gledamo da ga vratimo u potpuno ono lepo novo stanje, da promenimo sve i sva će igrališta biti kompletirana i biti lepa. Opet apel, ako smo negde neko igralište zaboravili, stvarno ih ima puno i po prigradskim ovim naseljima, neka ljudi jave i to ćemo raditi